uspešni ljudi, srećni ljudi, lepi ljudi. I tako ih doživljavamo. Ali nekad doći do toga nije lako, nije ni lepo, nije ni malo naivno. Zato dobrodošli u Preživele. Moja večerašnja gošća je mlada i lepa, ali već krupnim koracima grabi ka vrhu estradnog neba. I ako je jako mlada, već na svojim leđima nosi velike terete i velike odluke, a nekad i ne svojom krivicom. Veliko mi je zadovoljstvo i jedva čekam da obavim razgovor sa Anastasijom Ražnatović. Anastasija. Dobro veče. Dobro veče. Ako smem da tako počnem emisiju, predivno izgledaš. Hvala puno, takođe. Nikad lepše, majke mi. Mnogo sam srećen što ćemo obaviti ovaj razgovor. Takođe. Izvoli. I volio bih da se osjećaš kao da si došla kod mene u goste, opušteno. Ja ću se potruditi da tako i bude. Sigurna sam da će biti super. Je ti ladno ili je to modni detalj? Ne, ovo je fora. A fora? Dobra fora. Hvala. Kako si? Dobro. Super. Radno. Na sve strane sam, iskreno ti kažem, oko ove kozmetike što sam izbacila, snimam nove pesme i tako dalje. Tako da, baš onako punom parom. Čekaj, ajde onda tako da počnemo razgovor. Da i mene malo upoznaš. Kako si kozmetiku izbacila? Kozmetiku za lice i za kosu, da. To sam lansirala sredinom avgusta. I se zove Anastasija ili tako? Ne, zove se NLK Cosmetics by Anastasija Ražnatović, pošto radim sa još jednim partnerom. Fenomenalna je stvarno, nije što je moja, nego je stvarno ekstra. Ja je sama koristim i prezadovoljna sam i radimo s vrhunskim proizvodima. Tako da, eto, od toga se sad trenutno bavim, jer je onako... Tek treba da porastemo. Znači, čekaj bre, ti odmah od malena nisi se ni ispilila, već hoćeš i muzičku karijeru i biznis karijeru, a? Pa, znaš kako, kad se pruži prilika, treba je uzeti. Ne, svaka čast. Ako je dobra prilika. Svaka čast, bravo. Bravo. Ne. Ja volim kad su mladi ljudi ambiciozni i... Vidi, ako je ovo izgled i ovo delom izbog kozmetike, ovo ne treba bolja reklama. Jeste. Ne treba bolja reklama od krupnjaka večeras. Da. A dobro, šta to novo muzički spremaš? Pa, snimila sam već par pesama, sigurno 5 pesama, ali sada prebiram, gledam šta je sad u ovom trenutku najbolje da se izbaci, pošto bih volila da izbacim novu pesmu pred novu godinu. A čekaj, će biti album neki ili ćeš jednu po jednu da... Pa, trenutno nemam dovoljno pesama za album, nisam još našla te odgovarajuće pesme koje su me kao borile s nogu, ali prvo će sigurno biti još jedan singl, pa ćemo onda razmišljati o albumu. I to bih volila pre kraja godine da se desi, da bude baš neka dobra pesma. Bravo, Anastasija, bravo. Sad onda, kad smo krenuli ovako, da polako ulazimo iz lepih stvari u malo ružnije, pa ćemo da se vraćamo na lepe. Takva je ova emisija. Jednostavno da pokažemo i pokazujemo ove emisije kako se ljudi bore sa svim onim što je život, što je ring i to. Kako se snalaziš kao tetka? Odlično, super. Iskreno. Znaš kako kažu, tetka je najbolje zato što poigraš se malo sa detetom, ali nije tvoje, možeš da ga vratiš nazad. Šalim se. Obožavam Željka, stvarno mnogo ga volim. Kao da je moje, mada mi ljudi kažu kad dođe tvoje, to tek ne možeš da zamisliš kolika je to ljubav. Vidi, to je normalno. To je normalno. Moja tetka je, recimo, kad sam bio mali, naravno, svojevremeno govorila mojoj majici, ja ne znam... da li ću voleti moju decu ovoliko koliko voli Milana. Ja sam bio prvi, znaš, i to. I onda je moja majka isto rekla, ništa se ne brini, vidjet ću kad ti dođu deca, da. Ali to su tetke, to su tetke, to je normalno. Pa jesno. Tako da... Jel provodiš vreme sa Željkom?
Pa oni su delom u Titelu, delom su u Beogradu. Kad god su u Beogradu i da se ja u tom trenutku nađem tu isto, onda smo svi zajedno kući. Znači, Veljko, otišao na sela? Pa da. Pa ne, pametno. Pametno ti kao. Ali pametno. Znaš da, evo, gledam, sve više i više ljudi to rade i mogu ti reći da im zavidim. Pa da, uživaju, stvarno tamo im je lepo u prirodi, on tamo ima te svoje kerove, on inače obožava, to znaš da mnogo voli kerove, ima bukvalno ne znam koliko, 20 kerova tamo, imaju veliki plac i onda tako sa njima se jurcaju, tamo je sve veliko dvorište, imaju to dobro, sad je hladno, ali onako lepo im, imaju neki, lepu svoju neku oazu mira tamo, super im je. Kad se vraćamo sada u neke davne trenutke i kad se sećaš svog odrastanja i nekih stvari, šta ti je upečatljivo ono od lepih trenutaka u svom odrastanju i čega se rado sećaš? Pa, na primjer, raznih putovanja. Mama kada god je nastupala preko, uvek je vodila meni Veljka sa sobom kada je išla na te tako neke egzotičnije destinacije, da kažem, i to uvek smo išli sa njom i najviše sam volela da putujemo tako zajedno nas troje. I pamtila bi u tim putovanjima, stalno se nešto događalo na tim putovanjima, pošto Veljko bio užasno neslušan kao dete i ja sam uvek tu bila sa strane. Ja sam ga pujdala u stvari, a on je izvršavao. Tako da imala sam stvarno u neku ruku i lepo detinjstvo i stvarno je bilo lepo, ne mogu da kažem. Ja i brat, kao što znaš, mi smo izuzetno bliski, sve smo radili zajedno. Kolika je razlika između vas? Godinu i po dana. Godinu i po dana. Kao između mene i mog brata, da, to je... Ti si znači od malena... Samo što on u decembru, ja sam u maju. Ti si znači od malena imala druga pored sebe. A kako ste se slagali? Je li bilo i tuča i... Pa u jednom trenutku, zavisi kako je ko raspoloženo. Nekad kao pas i mačka, a nekad kao... To je najveća ljubav na svetu. Mislim, inače jeste najveća ljubav na svetu, ali u nekom uzrastu stalno smo se svađali oko svih mogućih stvari. Tukli smo se, bar smo se tukli. Ja sam čak umišljala da sam ja jača od njega. Dok nismo došli do nekih godina kad sam shvatila da to više ne može da se meri, pa sam predložila da verbalno završavamo svoje konflikte. Tako da, jako smo bliski stvarno i imali smo... Je bio zaštitnik uvek, jeste? I više nego što treba. I više nego što treba. Pogotovo kad je došao pubertet, pa su počeli da se sviđaju kao dečaci i to. Branio mi je kao da ja imam dečka. Svako je uvek ko mi se dopada morao da prođe kroz njegov sud, jel? I da mi neko slučajno priđe u školi ili nešto, to je katastrofa. To ne može odmah. Nemoj da mi prilaziš sestri na 100 metara i tako dalje. To je bilo strašno. Ali dobro, mislim, to je on. Tako je malo posesivan tip, ali eto, sad iz ove perspektive mi je to smešno. Tad mi uopšte nije bilo smešno. Htela sam da ga udavim, ali dobro. A si barem mogla da znaš, taj koji ti priđe, ako ništa drugo, je hrabar. Tako je. Za početak. Ima jednu dobru osobinu. Tako je. Koliko ste imali godina ti i Veljko kada se desilo to što se desilo Željku? Ja sam imala godinu i po dana. Ja sam bila baš beba. Veljko je imao, znači on je godinu i po starija. Znači vi se faktički oca ni ne sećate, je li tako? Veljko se seća možda dve scene. Tipa seća se jedne scene gde tata sa prijateljem igra šah. Kako se seća? Koliko imao? Ja ne znam. Znam samo, od uvek znamo da se seća jedne scene da tata igra šah s nekim prijateljem u kući. A ja se baš ničega ne sećam. Mislim, što je normalno, baš sam bila beba. Čudi me i za Veljka, da to su ipak 3 godine. Jeste, da. Ali dobro, evo, kad vraćam film, ja se sećam nekih možda jedne stvari ili dve upečatljive iz tog perioda. I ti trenuci, ako uopšte dolazi, jer ti si u stvari navikla da odrastaš samo sa majkom pored sebe, ali koji su ti trenuci upečatljivi kad ti osjetiš da ti treba otac? Jesu dolazili? Definitivno, da. Pa to su neki momenti kada se kao dete, a i sad kad sam već odrasla devojka,
kada ti je potrebna neka vrsta zaštite, stabilnosti, pa kažu kao kada dođeš u neke godine i kad nemaš oca, onda kao to tražiš u emotivnom partneru, ono što ti je falilo kod oca. Ali kad sam bila dete, ta zaštita jednostavno i to kroz što je sve mama prolazila i kad je bila sama u svemu tome, drugačije mislim da bi to bilo da imala muškarca pored sebe koji može da stane uz nju, koji može nekako da joj bude potpora i da je zaštiti od svih tih nekih loših stvari. Mi to nismo imali. Isto ja kada sam bila dete, ne mogu da kažem, moja majka je izuzetno poštovana, izuzetno veliki čovek. Kako da se izrazim? Uticajna osoba i popularna ličnost, ali i ona mi je u dosta situacija, naravno, kao što je morala, i bila i otac, i majka, i sve živo. Tako da ja sam osjećala zaštićeno, ali u nekim momentima zaista to ne može samo jedna žena da uradi. Koliko god ona bila najbolja majka na svetu i sve ostalo, koliko god da se trudila, da mi najmanje moguće osetimo to da njega nema. Ipak se to oseti u nekim stvarima. Kad smo bili klinci, pa deca dolaze kraj škole i sada očevi dolaze po njih i to. Mama sad, ne znam, radi negde, nije tu trenutno, pa po nas dolazi, ne znam, ono, vozač kog je mama poslala, tako nešto. I tim momentima sam onako malo osetila, ali prosto sam negde bila svesna toga da nije sad... da se on ne može vratiti i da prosto moram da se naviknem na to i da živim sa tim. Tako se i desilo. Navikla sam se na to. Mislim da ta, negde ta bol i seta, to nikada ne prestaje. To prosto potisnete i naučite, kao što sam rekla, da živite sa tim, ali to nikada ne može da prođe, ne može da se zaboravi i ne može da prestane da boli. Ti deluješ ovako kao... I to sam uvek, i još ranije kad si bila još mlađa, znam da mi je to prvi utisak bio kod tebe da deluješ izuzetno stabilno, sigurno, da umeš da se boriš sa mnogim stvarima. Je li to zaista tako? Je li te to zaista sve ono što ti se dešavalo u životu napravilo? Ili ima malo i tvoje maske ili ne dozvoljaš da pokažeš ono što si zaista iznutra? To mi svi inače govore, da delujem jako prizemno, jako stabilno i to upravo sve to što si ti rekao, ali ja isto mislim, kad onako malo sednem sama sa sobom i krećem da razmišljam o nekim tim svojim manama, vrlinama, o sebi generalno, zapitam se zašto je to tako, kao zašto sam tako brzo sazrela, šta me je dovelo do toga. I onda shvatim da sam ja zapravo... I taj malo neki ozbiljniji stav koji imam i koji prikazujem javnom svetu, kada nisam u četiri zida sa svojim najbližim ljudima, mislim da je to sve zbog toga što me je nekako sve to nataralo da ja stavim tu masku. Odbrambeni mehanizam. Odbrambeni mehanizam i da jednostavno da me nešto ne bi povredilo, da neko ne bi mogu da kaže, ne znam, nešto. Jer ceo život se borim sa tim nekim kritikama na račun izgleda, na račun, ne znam, ponašanja, na račun roditelja, brata, bilo koga. Sve to nekako direktno uticalo je na mene i mislim da je to definitivno i uticalo na to da napravim taj neki svoj kineski zid i da ne dozvoljam baš svakome da me upozna, što je u neku ruku po meni i dobro, da se sad ne daješ svima... na dlanu, nego prosto da neko treba da se potrudi, da te bolje upozna i tako dalje, pogotovo kad si u poziciji kada dosta ljudi želi da te iskoristi i negde da te povredi radi nekih svojih interesa ili čega god. Ja ne mogu to da uopšte shvatim, zato što ja uvek, nažalost, polazim od sebe i ja nemam korist ni od koga. Ja gledam da se sa nekim družim, da s nekim provodim vreme ko mene ispunjava kao osobu, ko me čini srećnom, s kim mogu da se nasmejem, da pričam o nekim lepim stvarima, o... Ne volim te površne odnose. Zato imam tri osobe oko sebe. Tako da, definitivno, svi ti loši momenti tog mog odrastanja, iako kažem da mi je detinjstvo generalno bilo lepo i sećam ga se na lep način, definitivno je uticalo, ja sam u to sigurna.
na to da tako sad bude malo ozbiljnije. A interesuje me ova stvar, jedna, rekla si ovaj, između ostalog na račun pa na, i na račun mojih roditelja. Ovo, zanima me ova stvar, kako ti gledaš, bez obzira sada kako ljudi gledaju, na kojoj su strani, gde je istina, nekako uvek imam utisak kada krenu da ti pomenju ovaj, roditelje, pogotovo oca, kao da žele od tebe i Veljka da se, maltene ono, da se ogradite od svog oca i da se odreknemo sobstvenog, da se odreknete sobstvenog oca. A mislim da niko, i da je najgora stvar okrenuti leđa svojoj porodici. Kogod da su, šta god da su, šta su radili. A mislim da to ljudi... Kako se s tim nosiš? Kako gledaš na te stvari? Jel te nervira? Znaš kako sam ja to postavila u svojoj glavi? Meni to nije jasno i nije mi... Kada mi neko i napiše, sad kažem, sad su društvene mreže uzela maha, pa svako može da piše šta god poželi. Kad mi neko napiše neku uvredu na kontu moje porodice, oca, i kao, tvoj otac je bio takav i onakav i tako dalje, i kao sad želi da me povredi time, ja ne gledam to tako. Ja gledam to, sad ne znam ko, evo, ko da mi je nešto uradio u životu, nešto najgore na svetu da mi je uradio u životu, i da li bi ja sad uzela i njegovom detetu pisala poruke da treba da se odrekne svog oca, ja nikada u životu to ne bih napisala, zato što je to pre svega, prvo, što je to dete krivo, šta god, kako ti god ti imaš mišljenje o tom roditelju, da li on uradio nešto, nije uradio, nevažno, imaš loše mišljenje, kakve to veze ima sa njegovim detetom? Ja to, svako individuo, prvo za sebe, drugo, svako ko je normalan i svako ko poznaje reč lojalnost i porodica i ljubav zna da je to nešto neraskidivo, makar za mene, a smatram sebe normalnom osobom. I ako oni očekuju od mene da se ja kao odričem članova mojih porodice ili da pričam protiv njih, to se nikada, nikada neće desiti. Ne znam da padne cijeli ovaj sad studio na mene. Tako da, ne mogu uopšte da se poistovetim sa tim ljudima, jer uvek gledam iz svoje perspektive, kao što sam rekla, i da mi je neko ne znam šta uradio, opet nikad ne bih očekivala od nečijeg deteta da se kao odrekne svog roditelja, pa da je, ne znam, najgori na svetu. A moj otac to svakako nije bio. I on je bio veliki čovek i ja sam jako ponosna što sam njegovo dete i što, eto, što je on bio to što jeste i što je toliko voleo našu zemlju, branio našu zemlju, i uvek ću biti ponosna na to i zauvek ću ga voleti, ma što god oni pričali i pisali mi i tako dalje, apsolutno me ne dotiče. Zapravo, samo gledam tu osobu kao da nije normalna. U svom odrastanju, onaj najteži period koji zadesio vas kao porodicu, bila si mala, ali već dovoljno velika da se već možeš da se sećaš nekih stvari. Da, toga se sećam. Malo dete koje ne razume sve oko sebe još uvek, koji ne zna neke stvari i dešava se to što se dešava, kako je uticalo to na tebe i Veljka? Da li su uspeli ljudi oko vas koji vas vole da vas zaštite od svega toga, spasu, ili je to ostavilo? Kako se sećaš svega toga? Sećam se toga, ali se sećam tako što je mama tada procenila da smo mi i dalje suviše mali da bi razumeli tako nešto i da bi ona nama mogla da objašnjava te stvari i da ne bismo mi to razumeli sa tim mladim godinama. Tako da ona je nama tad rekla da ona ide u Ameriku na turneju i mi smo tad bili kod bake i deke u Žitorađi i čuli smo se tako povremeno i ona se stalno javljala kao u Americi i to, pa ja sad pitam. Pa kako je, pa šta je, pa ona meni sad izmišlja, objašnjava i tako dalje. Tad je bila u zatvoru i bio je moj rođendan, 25. maj tada, i mi smo slavili u Žitorađi, smo slavili tad moj rođendan i ja sam se jako naljutila što se mama nije vratila iz Amerike da dođe na moj rođendan, ni mama ni tetka, pošto je tetka bila isto. Onda su, dobila je poziv za moj rođendan da mi čestita. I čule smo se i onda sam ja rekla, pa dobro, mama, da mi ona sad priča, ja se toga ne sećam, ona mi je to pričala. Seća se nešto kroz maglu.
pa dobro, mama, što mi niste došli na rođendan? Ona kaže, pa ne možemo, sad priča, imam ovo, ono, nisam mogla da stignem i tako dalje. I sve ono, se sećam da smo mi imali tu konverzaciju, ali se ne sećam tačno kako je tekla. Znam samo da sam čula da je nešto kao čudno u glasu, ali nisam je tu tad kontala. I ovaj, ja kažem, pa dobro, ako ti već ne možeš da dođeš, to mi bar tetka ne dođe, nikoga ne zanima, niko neće da dođe na moj rođendan. I onda ona počela da plače tu na slušalicu. I totalno se raznežila, počela da plače i ja, meni ništa nije bilo jasno. I ovaj, onda ona meni tu nešto to uvila u neki krsni papir da kod detetu, ja sam to to tako shvatila, to je tako kad mama nešto kaže, to je tako i ništa, to je tako prošlo, mada mi je taj rođendan bio lep jer su mi baka i deka stvarno napravili to da doveli dosta dece. Baka mi napravila tortu ogromnu s barbikama, svašta nešto da ja nekako to prebrodim, da ne osetim njihovo, to što one nisu tu. A tačno se sećam u tom periodu, isto baš u Žitarađi, deca su me stalno pitala kao, pa gde ti je mama, kao, pošto su oni čitali novine, ja nisam imala pojma šta su novine. Gde ti je mama, kao, mama ti u zatvoru? Ja kao, nemoj da lupaš, mama mi je u Americi na turneji. I ovaj, oni kao, ne, kao, mama ti u zatvoru, kao sve novine piše, rekao, pa novine lažu, mama mi je na turneji. I sve vreme je bila tako ta priča, da bi posle, kada su one izašle i kad je to sve prošlo, ja i Veljko pričao s njima, kao, jo, zašto nas deca pitaju kao da ste bili u zatvoru, kao, otkud im to, Bože, kao, mi se svađamo s njima i to. I ona kao, mislim da je prošlo tipa 2 godine i to kad smo mi još malo stasali, pa nam se zasela i onda nam je objasnila da jeste istina, da nikad nije bilo u Americi. Objasnila nam čitavu tu situaciju i ovaj, i ništa, mi smo to... Kako si? Kako? Jesi sećaš kako se utjecao? Pa, bilo mi je... Sećam se da mi je bilo neverovatno nekako. Jer kao... Kad pogledaš, ono, od malena ti pričaju kao samo zlikovci idu u zatvor i tako dalje, a s druge strane gledaš svoje roditelje kao nešto najčistije i najlepše na svetu. I onda kad si tako mali i kada ti neko spoji zlikovca i nešto najbolje na svetu što poznaješ, u jednom ti si zbunjen. Jer kao tad ne razumeš da nisu nužno svi ljudi koji se zadese tako u tom nekom periodu u životu da odu u zatvor, jel? Da su to nužno loši ljudi. A isto tako kao što shvatam i sada kad sam već starija i sve, da ona je prosto isto čovek kao i svi ostali i ona je sve... To je isto njoj bio, da kažem, prvi put. Ona se sve snalazila, nekako je još sama kroz to išla i uradila onako najbolje što ona misla u tom momentu da može i da treba. I apsolutno je ne osuđujem ni za šta, ni za to što mi nije rekla tada i što mi je rekla da je u Americi i tako dalje. Iz ove perspektive ja to sve razumem, zato što to tad moj maleni mozak ne bi mogao uopšte da razume. Jer je to, baš mi je to bilo konfuzno u tom trenutku, kao kako sad, šta je sad, moja mama zla, pa nije zla, ona je najbolja. Ona je nešto najbolje ugledam, moj idol, moje sve. I tako, to mi je bilo jako konfuzno, ali nekako dosta smo pričale i lepo ona meni to posložila u glavi. Ja sam onako uvek volila dosta da pričam. Čak i ono kad me nešto grdi, ja joj kažem, nemoj da vičeš na mene, nego lepo mi argumentovano navedi kako i šta da bi ja tebe razumela. I onda ona meni tako argumentovano navede i sve ono meni tako u sitna crevca objasnila i onda sam ja tu negde skopčala otprilike kako i šta. I naravno, kako su godine prolazile, kako sam postajala starija i zrelija, sve sam više to razumela. Ali tako na prvu loptu kada mi je rekla da to što su mi deca pričala da je istina, izuzetno mi je bilo konfuzno i čudno i trebalo mi je onako vremena to da stvarim. A reci mi, Veljko, koji je u tim svim trenucima i kad se dešava i posle i kad saznajete i stariji od tebe, a i dosta ovako nekako, rekao bi, impulsivniji, dosta reaguje energičnije. Kako je on doživljavao i proživljavao sve to? I s obzirom da je dečak, je li on isto želeo da priča o tom ili je to više ćutke sve? Pa znaš kako, ne sećam se toliko kako je on to proživeo. Nisu bile sad neke burne reakcije jer bi se toga sećala. Mislim da je on isto bio zbunjen, ali da je
on je zapravo, sad sam se setila, on je zapravo potegao tu temu mami, jer je verovatno znao negde i osjećao da nešto mu se tu nije uklapalo. I onda je on potegao tu temu kao, jel to istina, zašto me svi za to pitaju, reci mi istinu, reci mi istinu. I onda je njoj više bilo i žao i nije znala više šta, nije htela više u stvari da nam priča neku drugu priču. Tako da, mislim da kad mu je rekla i kada je ona i njemu isto objasnila da je on to onako normalno podneo, jako je verovatno bio zbunjen i to sve, ali svakako da smo je ona više o tome pričala, on se nekako, njemu samo kaže što je tako, tako i tako, on to primi k znanju i onda on sam sa sobom to negde sklapa u glavi kako i šta. Jesi tad razmišljala o pevanju? Ne kažem tad u smislu zbog svega toga, nego u tim godinama jesi razmišljala u... Pa volela sam da pevam i moja mama je zapravo otkrila moj talenat u tim godinama. Ja sam izuzetni... Tad kad si bila tako mala? Da. Aha. Da. Pa tako 7-8 godina je bilo. Ja sam bila zaluđenik za Disney crtačima i obožavala sam te pesme, vraćala 100 puta, Veljko je odlepio od mene, pošto sam tako volila da pevam i da to slušam. Koja ti je bila omiljena pesma iz Disney crtača? Pa na kraju sam je otpevala iz crtača, to nije Disney crtača, ali kao da jeste, Anastasija. Skromno. Kako misliš na kraju si je otpevala? Pa to je sad, tako je moja mama otkrila, jer sam ja išla nešto po hodniku u kući i pevala sam tu pesmu iz tog crtača, koja uopšte nije laka pesma, ono teška je pesma. Kako ide, možeš samo da me podsjetiš? Once upon a December. Once upon a December. Aha, dobro, znam. I ja sam bila opsednuta tom pesmom i stalno sam je pevala. I mama mene čuje u hodniku i pita tetku, Lidija bre, ko peva u hodniku? Kaže ona, ne znam, deca. I ona izađe, vidi mene kako pevam i ona kaže, dođi vamo. I kao, ajde, otpevaj mi tu pesmu i ja otpevam i ona vidi da ja znam da pevam. I to je za nju bio šok jer nije znala uopšte da znam da pevam. I kao, ajde da... Mislim, znala je kao nešto sam ja pevušila, ali to je sve bilo onako dečijim glasićem, ništa nije bilo tako tačno i to, pa sa mojim emisijama nekim pevala ono Titanic, kod Sanja Marinkovića. Ali tad je baš čula ono kad mi je malo, kad sam malo porasla, sve sam bolje i bolje pevala. I kaže, ona je tad trebala snima novogodišnji program, kaže, ćeš da mi pevaš novogodišnjem programu tu pesmu. I ja kažem, hoću, meni je to bilo kao sve vau, jer gledam nju uvek tako lepa u tim prelepim haljinama, ide peva i to. I meni to sve bilo vau. I ja kao, imam sad šansu ja, ako sam bila i dalje dete, ja kao, hoću. I tad sam prvi put kao stvarno pevala na televiziji i pevala sam tu pesmu. I onda, nakon toga, mnogo ljudi je dolazilo. Kad god neko dođe od gostiju, ja sama znam kad ona... Samo čujemo Anastasija, ono, s balkona me zove, pa smo imali dole sobicu, ja i Veljko, da se igramo, a gore je dnevna soba. I ja tačno znam, jer znam kad joj dođu gosti i čime zove, znači da treba da se popnem i da otpevam neku pesmu, da ona pokaže kako njeno dete lepo peva. To ono, znaš, kao ono, ranije, ono, pre 100 godina, 200, kad pozovu, ono, okupe se svi u salonu, onda deca sviraju klavir. Da. Baš tako. I onda ja se kao popnem, a bila sam užasno stidljiva. Čekaj, sad sam baš što te pitam, izgleda, nisi bila stidljiva, bila si, ja? Jo, strašno sam bila stidljiva. Pa kako si jedva čekala na televiziji? Je li ti bila frka to kad si na novogodišnjem programu trebala da pevaš? Za divno čudo ne. Tad sam bila toliko opuštena i toliko sam to nekako želela da mi je to sve, ta stidljivost i to je nestala iz nekog razloga. I to sam tako brzo odradila, otišla kući i ćao. Ali sam... Tako od toga je počelo, jer je onda krenula svim svojim prijateljima da me pokazuje i onda ja dođem, otpevam pesmu, završim i ona kaže, dobro srce, možeš se vratiš dole da si igraš, ja kao dobro. I to je tako krenulo i što sam više tako pevala, uvijek me zanimala muzika i stalno sam slušala pesme, skidala pevačice, obično stranu muziku sam slušala. I tako sam nekako došla na ideju kako bi ja tu ja volila da budem pevačica, ali u nekom svom fazonu, jer me uvijek više privlačilo to nešto, taj neki pop. I da, eto, tad sam počela da razmišljam kako bi bilo lepo i da jednog dana budem pevačica. Nisam se 100% odlučila, ali kao ostavila sam tu opciju. Sad moram i ovo da te pitam, s obzirom da sam ti slušao i ranije, da tako kažem, kroz odrastanje, jesi napredovala u pevanju samo od sebe ili malo i radiš? Nažalost, ne radim.
na tome, ali planiram da počnem, da krenem malo na časove pevanja. To su neke stvari oko disanja i tih nekih stvari. Ne, naravno, to je ono, ne znam, tehnika tako je, i čista, da. Tako je, i nemam iskustva, pošto i dalje ne nastupam, ali planiram da krenem da time, da se bavim, samo malo da se konsolidujem samo sa sobom. Ali hvala ti. Ako si primetio da sam napredovala u glasu. Ne znam sad, je li to primećuju drugi, ili nisam ja nešto... Pa da, ali mislim da to kako sa iskustvom, mislim iskustvom, koje iskustvo imam, ali eto, s godinama da. I sa nekim raznim situacijama, jer muzika je usko povezana sa emocijama, sa životnim situacijama, sa svime i mislim da... Kako ceca gleda na to što hoćeš da... Je li srećina, je li... Podržava me 100%. 100%. 100% me podržava i da ja nisam... Ona je brutalno iskrena nekad i previše. Da ja nisam za ovaj posao da ne umem da pevam ili da prosto se ne snalazim u tim vodama, ona bi mi odavno rekla, ono, mačko, batali to. Nije to za tebe, neću da prosto gubiš vreme. Ja znam da bi ona meni to rekla. I kogod da mene bi to možda povredilo. Ne sad da je pevanja, da bilo koja druga profesija. Ona bi meni to rekla i u neku ruku bi mi pomogla da sad ne gubim stvarno vreme ako mogu da nađem nešto u čemu ću biti dobra. Tako da ona misli da je ovo prava stvar za mene i potpuno me podržava i onako dosta je uključena u moju karijeru. Pomaže mi oko izbora pesama, ide sa mnom u studio. A reci mi sad, kad su te pesme u pitanju i ta izbor pesama, koji je to žanr možemo da smestimo to što nas čeka? Pa to je neki tako, pa pop na neki nov način. Da. Pop na neki nov način. Pop, pa možda malo čak i R&B. Pop na srpski način. Da, tako. Ne na ovaj način, ne na engleski, ali na neki srpski način. Ali dobro, to se danas i sluša i to isto ja volim da pevam, tako da super će to biti. Samo da dođu prave pesme. A što se mame tiče, da dosta mi pomaže, to sam htela da kažem, ide sa mnom u studio i koliko tih nekih tehničkih stvari ispravljam. Hoću da odlepim kada odem u studio, pa me ispravlja za jednu reč. Sad tu napadni, to ovako mora da se kaže, odavde ga peva i sad to tebi kad pričam, verovatno ti je nejasno šta priča. Ali onako izlači najbolje iz mene i dosta me onako rabi. Ali to na kraju ispadne kako treba, jer da to ne radi, to ne bi ispalo baš tako kako treba, ona je ipak najveći profesionalac. A reci mi sad ovo, kako ti reaguješ na nju i na njene pesme, to kad si došla već u neke godine, kad si mogla onako i tvoj glas da nešto vredi, kako si ti reagovala na njen izbor pesama, da li si ti nju savjetovala, uticala na to, kako je to izgledalo? Pa jeste, kad sam došla u neke godine gde sad... mogu da čujem, malo se nešto i razumem i ostalo. Njoj jako znači moje mišljenje. Ne samo za karijeru, nego generalno za sve u životu. Zaista smo kao najbolje drugarice i sve vrlo otvoreno pričamo, o svemu pričamo. Jedna drugu savjetujemo, iako je ona meni majka i ima mnogo više iskustva. Nekako potpuno veruje mom sudu, veruje... mom razmišljenju, načinu koji postavljam stvari. I onako, lepo smo se tu uklopile i dopunjujemo se fino. Što se njenih pesama tiče, te pesme mislim da se nikada neće moći ponoviti koje ona ima u svojoj karijeri, hit do hita i takvih balada. I naravno, u njenom glasu i u njenom izvođenju se vrlo može čuti šta je ona sve prošla u životu. To je ta neka... sirova emocija, tuga, ta neka patnja, to se ne može izglumiti, to se ne može isfolirati, to se prosto... To sve iznutra se nekako prenese kroz glas i u pesmu i to narod oseti i to narod voli. Jel ti pita i posle gostovanja u emisijama i to kad se to... Pričate o tome, ti pita, je li važno tvoje mišljenje, kakva je bila? Da, obavezno moram da gledam njene emisije. Moraš, a? Da. Znači, Pinkove zvezde nisi propuštala? Da, naravno. Naravno. Gde god da je, u kojoj god da je emisiju, u kojom god da je zabavnom tom programu, sve uvek gledam i onda mi kaže, mačko, kako sam ti, pošto me tako zove, kako sam ti izgledala, kako sam pričala, je li ti se svidelo, daj mi neko kao analizu i to. Pošto ja je to sve lepo izanaliziram, kažem joj šta mi se nije dopalo, šta mi se dopalo, kako mislim da treba i ostalo. I zaista me posluša.
I mnogo sam srećna što imamo tako otvoren odnos da mogu sad iskreno ja njoj da kažem neke stvari i negativne, a da se tu niko ne naljuti, niti da postoji neka kao... neki taj odnos kao čuti ti si mi dete, nego uvažavanje to neko. Mislim da je to jako važno i mislim da je to isto i doprinelo ono malo što smo pričali o tom toj mojoj zrelošću, to što sam s mamom imala tako otvoren odnos i što sam dosta toga mogla i da naučim od nje, jer smo tako otvoreno i pričala. Ali ima nešto što ti ide na živce? Meni kod moje majke milion stvari. Pa ne sam da kažem. Naravno da imam... Nema sad tu nekih velikih stvari, iskreno, stvarno nema. Kao što sam rekla, super se mi slažemo. Ali desilo se, eto, na primjer, sad ću ti ispričati situaciju, nedavno se desilo, ona je bila u nekoj emisiji i ja u tom trenutku sam radila nešto svoje, potpuno sam bila u nekom haosu i ona je meni 70 poruka poslala na WhatsApp, da li me gledaš, šta misliš, alo, zašto mi ne odgovaraš, zašto se ne javljaš na telefon, a ja ono nešto radim u tom trenutku, mozak mi je na 500 strana i ona me spamuje porukama. I onda sam je rekla... Aman, čoveče, radim nešto, ne kuliram te sigurno namerno. Znači, kad ti ne odgovaram na poruke, znači da trenutno se bavim nečim. Ne zato što ležim i ne radim ništa. I ona kao, dobro. Znači, nekad je kao devojčica. I ima tu neku, to neko dete u sebi. I, baš kao devojčica, bez obzira što je ono, žena i što je u tim godinama u kojim jeste, mladim godinama, molim te da se ogradim, nekako i dalje ima to neko dete u sebi. Ne znam kako da objasnim. Ima nekad te neke reakcije bukvalno kao da je dete, a ja kao da sam majka. Tako. Ona je nekad u nekim situacijama... Nekad si zrelija od nje. Zrelija od nje u nekim momentima. Tako da upravo to što sam rekla, dopunjava me se dobro. A reci mi sad ako možemo opet da se... jel to je život? Gore pa dole, pa da se vratimo. Samo interesuje me jedna stvar. Kada je osuđena na kućni pritvor, je li to bilo pre ili posle Sablje? To je bilo posle. Posle? Da. Tad sam ja već imala 12 godina. 12 godina, da. 12, znači, tad si već, znači, ko moja teja, znači, to je već devojka, zrela devojka koja sve zna, s kojom se, mislim, vi devojčice ste 12, 13, gotovo već. Ma ne, ozbiljno, to je... Svoje skroz. To je nenormalno, da. Dečaci su blente. Da. E, kako si ti sada kao već devojka, da tako kažem, mogu slobodno tako kažem, kako si ti to sve doživljavala, kako si sebi objašnjavala, da li si sebi objašnjavala, da li je ceca imala potrebu da ti objašnjava, kako je to izgledalo za tebe? Pa znaš kako, sećam se tih školskih dana tada, ja sećam da se ja pravila potpuno luda. To su brujale tam novine konstantno. Ona je bila po svim naslovnim stranama, pa šta će biti, kako će biti, nagađanja svakakva. Pa oduzeće nam kuću, pa ne znam, oduzeće i starateljstvo nad decom. Svašta nešto je tu bilo i pisalo. Od nas su sklanjali novine, bez obzira što smo tad već i porasli i to, ali kao da se ne traumiramo. Ali ipak ti si ipak i za 12 godina i dalje dete. Nisi ti ni malo zreo koliko u tom momentu možda misliš da si najpametniji, ali nisi. Tako je, dobro, tako je, naravno. A meni niko, imala sam tu sreću, tako da nisam ja imala u školi tu neku kao zlonamernu decu da su sad ona mene nešto prozivala na kontu toga. Lažem. Desila se situacija u školi gde mi je nekada, tata se prvi put potukla u školi. Neka devojčica mi je tad rekla, nešto smo se kao... Čekaj, ja koliko, izvini, molim te, koliko shvatam, vi ste išli u neku internacionalnu školu. Jeste, išli smo u britansku školu, ali... Ali bilo i naše dece. Bilo je naše dece, pa kao išlo smo i mi. Izvini, dobro. Znači, naše dete ti to pretpostavlja. Jeste, naše dete. Nešto uvredila mamu za nanogicu nešto. Ti si tako majka nanogica, tako nešto. Ali meni stvarno, ja jesam ovako mirna i staložena i sve mogu, ja sa svakim verbalno da izađem na kraj, ali kad je porodica u pitanju, pogotovo kada si u tim nekim delikatnim godinama i kad se takav haos dešava oko tebe i kad ne znaš gde je levo i pokušavaš da ostaneš pribran i normalan, kad ti neko udari na majku, jedinu osobu na svetu koja ti je ostala, ja sam nekako
toliko taj bes me preplavio, pao mi je mrak na oči, pala roletna kako već hoćeš. Ja sam nju našla posle nekog prvog časa. To ona meni to rekla u petak preko Facebooka i onda smo se mi našli kao u ponedeljak. To jest ja sam je našla u školi i to sve nju katastrofa udarila i onda smo se tu kao pobile. I to je prvi put, svi u školi su bili šokirani jer ja nisam bila neko ko pravi probleme, nisam bila dete koje se bije. Ali u tom trenutku, verovatno kako je to, tako me sve stiglo i morala sam negde taj bez da izbacim, a s druge strane, opet ne mogu da izdržim da mi neko vređa majku. Kad znam i u tom trenutku da je jako ranjiva i da je jako teško u životu i sad neko uzme i pljune, mislim, ne možeš. Tako da tu sam imala taj kao... Sam se malo razdvojila od moje ličnosti i onda nakon toga vrlo brzo je mama odlučila da nas prebaci na Kipar. Mi se malo sklonimo od cele te hajke i vrlo brzo smo i otišli. To mi je jako teško palo, o tome sam i pričala u par navrata. Jako sam to teško podnela jer sad u tom trenutku bilo mi je potrebno da budem okružena svojim ljudima, svojim nekim prijateljima, da radim te neke normalne svakodnevne stvari i to, a otišla sam na potpuno novo mesto gde nikoga ne poznajem, gde je potpuno i drugi mentalitet i potpuno drugo sve, sve mi je novo, sve mi je nepoznato. Jako mi je to teško palo, ali sam opet verovala u mamin sud i da ona zna šta je najbolje. Onda smo otišli tamo na Kipar, ja sam bila u depresiji, baš mi je bilo teško. Pa sam iz te cele neke depresije, to nije toliko održavalo na mene, na moj nastup sad, da ja nisam htela da pričam, da sam nešto bila... To se nije videlo, ja sam normalno i komunicirala s ljudima i normalno radila stvari i to, ali iznutra sam nekako se raspadala, da tako kažem. I šta mi je pomoglo u tom trenutku, sam ja mislila hrana. I onda sam jela strašno velike količine hrane, jer sam nekako osjećala kad jedem da će to da mi ispuni tu neku prazninu koju imam u sebi, što je prouzrokovala cela ta situacija koja se tada dešavala. I onda sam ja tako jela i nagojila sam se 20 kilograma i shvatila da ne mogu da napravim nikakva nova poznanstva, nisam želela ni s kim da se družim u jednom trenutku. Imala sam tu jednu drugaricu koja čak nije ni pričala engleski. Pa sam ja onda, ona je Iranka, pa smo i tamo išli u internacionalnu školu britansku, ona je Iranka, pa sam ja onda učila engleski, ne znam kako smo se gestikulacijom bukvalno. I ni sa kim nisam prosto želela da se družim, niko me nije zanimao. Jako mi je bilo teško da sedim u grupi ljudi, da sve teme su me umarale. Samo sam žela budem sama u svojoj sobi i da jedem i da me niko ništa ne pita i da ja tako mogu da jedem, da slušam svoju muziku, da nikog ne vidim, da nikog ne čujem i da eto tako prosto postojim. Naravno, kao šlag na tortu, desilo se to da mi 6 meseci ne možemo da se vratimo u Srbiju jer smo imali nekih problema sa papirima. I onda sam ja tako u tih 6 meseci jela. S mamom smo se čuli svaki dan preko Skype-a, tad je bio Skype i tako pričali. To je ona sad nije mogla preko Skype-a da vidi ništa. Vjerojatno misle kao 3-4 kile. No, širi slik, kamera dodaje. Kamera dodaje. I onda sam napokon za leto smo se vratili i sećam se, prva stvar kad me je videla, ja ulazim, a ja mačka tad, ogromna sam bila, ali opšte me to nije zanimalo. Ništa mi nije zanimljeno, ništa ko misli o meni, ni ništa. Ja sam nosila kratak šort, bilo leto, došla sam za leto za Beograd i kratak šort, neka majica, kratke rukave, a sve puca na meni, znači puca. I ja ulazim, glava mi je ovolika kao bundeva. I ja ulazim sad u kuću i vidim njenu facu, ona onako stoji sva sreća što će napokon da me vidi i ovako dolazi ovako, kad me je videla, samo mi se ovako vraća faca pa me gleda od ozgo gore ovako i kaže, crno dete, šta uradi od sve? A tetka je bila kod nas na Kipru i ona je mene videla. Ona je rekla, seko Anastasija, sam mnogo kojela. Kaže ona, ma daj, ne lupaj, vidio me svaki dan preko kamere, šta je to, skinuće ona to brzo, to 3 kile. Kaže, seko nije 3 kila, ona sigurno pljuni me ako nije 20 kila. Kaže ona, nema šanci, ona sad to odbijela i kad me videla, dobro je nije bilo. Ja kažem, šta, ja sad se onda kao branim, ja znam da sam se ugojila jako.
Ja kao, šta, nećeš, nisi mi se ni obradovala, odmah ćeš da me kritikuješ kako sam se ugojila. Ja kao, ne mogu da verujem, kao druga osoba si, jeli. I onda je to tako trajalo. Posle toga ta situacija se rešila. One su, ovaj, kad su skinule na nogicu i to, mislim da sam ja to dosta potisnula. Sve nisi htjela da razmišljaš o tome. Nisam htjela da razmišljam o tome, umaralo me to i negativno mi je to sve bilo. Uopšte nisam htjela da pričam o tome. Jednom sam sela s njom, ispričala smo se, sve mi je rekla kako jeste, ja sam to primila k znanju, to je to, nema šta ja više da ispitujem i da pričam, osnovne stvari znam i to je to. Teško je i njoj i meni. Kako si se vratila u to da si poželjela opet da budeš među... Je li to spontano došlo ili si presekla, rekla jedan put, Anastasija, ne može to više ovako, ajde da dotiram kilažu, ajde da se družim s ljudima, ajde, ili... Pa, to se desilo kada smo, ja sam 2 godine bila na Kipru, to sam završila srednju školu i onda kada sam se vratila u Beograd, odmah sam se bolje osjećala jer sam tu bila sa svojim porodicom, tu su bili svi moji prijatelji i odmah sam se bolje osjećala i mislim da kako sam se bolje osjećala, samim tim sam i imala želju da se sredim, da izgledam normalno i da izgledam normalno, da lepše i bolje se osjećam i bolje izgledam. Tad sam imala i prvog dečka, sve je to uticalo u neku ruku, tako da sam tada se vratila u normalu i smršala i ponovo se osjećala dobro, ali da, taj ceo period je uticalo na to, baš mi je bilo teško da prođem kroz to, ali eto, prošla sam, preživela sam. A ono kroz što mi javne ličnosti prolazimo, u početku vrlo teško, onda sa iskustvom lakše, ali non-stop prolazimo i nikad to ne može da bude bez posledice i ožiljaka. To su mediji i medijski linčovi i medijske hajke. Ja to ne mogu da objasnim običnom čoveku, to samo ljudi koji su poznati, koji su to doživjeli, da. Ne mogu da, i običaj, evo sad i naši gledalci, ne mogu da shvate koliko kad čitaš nešto, pogotovo kad je nešto ortodoksna laž, komentari neosnovani od ljudi koji te ne znaju, zlonamerni tekstovi, koliko to utiče na čoveka, koliko ta nemoć te dovodi u jedan... I koliko god si iskusan i navikao da to prolaziš, ljudi ne mogu da shvate da to uvek ostavlja ožiljke. Samo si naučio da se nosiš sa tim ožiljcima. Kako, s obzirom da si jako mlada i jako si na tom javnom nebu već jedno izvesto vreme, jesi naučila da se nosiš sa tim? Pa mislim da se i dalje učim. Jel ste vi, pogotovo Ceca je osoba koja nju bi svrsta u one nekoliko tih osoba koji stvarno od medija doživljavaju sve i svašta. Čak sam i sebe jedno vreme svrstavao u sam vrh, sad se malo smirilo oko mene i zato znam šta je to, ali Ceca baš... I s njom sam pričao često o tome, ali evo sad me zanima ti kao jedna mlada osoba, kako se nosiš sa tim. Pa svakako bolje nego ranije, kad sam bila mlađa, pošto smo od malena konstantno izloženi celoj Srbiji i celom Balkanu, mislim. Pošto nemamo javna ličnost i pošto takva je situacija. Sad svakako lakše, ali ranije kad sam bila u pubertetu, kad sam bila tinejdžerka i to, mnogo mi je teško padalo što će neko tamo da kaže za mene. Znači, kao izađe neka vest, neka bljuvotina naravno, i onda ja mazohistički uzmem i čitam komentare. Sve komentare, najgora stvar. Mislim, najpogrešnija stvar. To je najgora stvar. Najpogrešnija stvar. I onda uzmem mazohistički i čitam komentare, ne bi li se desio neki lep, koji znam unapred u sebi da neće biti, ali ja moram da pročitam. I to naravno pišu osobe prvo koje su izuzetno nezadovoljne sobom, osobe koje mrze samog sebe. Nemoj uopšte da ulaziš u analizu toga. Da. A koliko te prati ljudi na Instagramu, na primjer? 1.040.000. 1.040.000. E, viš ko je to boleština? Znači, pratite 1.400.000. 40.000. 1.040.000. Znaš šta je to za ove naše uslove?
To samo ozbiljne zvezde imaju. Tipa Ceca, ne znam, Miloš Biković koji ima iz Rusije. I ti kao jedna mlada osoba koja tek treba da gradi karijeru ima milion. To znači prate te ljudi neki koji žele da te prate nešto, gledaju te interesantne, a onda se susrećeš sa tim negativnim. Viš, i te društvene mreže su, znaš, mogu da te oteraju u ludake. Aha. Apsolutno. E, zato ti kažem, i ti kao mlada osoba, ja recimo u mojim godinama, ja sam već naučio, niti me interesuje, izbrisao sam ih sve, ne. Ali mlada osoba, mnogo je teško da prođe kroz sve to. A mislim da si ti naučila da plivaš. Pa kažem ti, i dalje se navikam, učim se, lakše mi nego ranije, ali i dalje ne mogu da kažem da me sad kao ne dotiče. Ja bih volela da mene ne dotiče i da mogu da kažem šta je briga, šta tamo neki kaže nezadovoljni bolesnik, ali ne mogu nekako, umeju da budu izuzetno onako sočne uvrede, onako baš kao da te neko mrzi najstrašnije na svetu, nikad ti oči nije video, nikad bre reč s ovom nije progovorio, a mrzite kao da si mu ne znam šta u životu uradio, kao da si mu ne znam ono, ne znam ni s čime da uporedim kakve poruke možeš da dobiješ ili komentare na tvoj račun. Da, a onda kažeš, zamisliš, kažeš, evo baš ovo što pričaš, ti si stvarno jedna osoba koja ne pravi skandale, koja se ne svađa s ljudima, koja ne odgovara, koja, pritom reto mnogi ne znaju, imaš i divnog dečka, znači nisi neka osoba koju, ja znam, pošto se družim s tvojom majkom, pa dolazim u vašu kuću. Znači, prijatelji, drugarice su ti sjajne osobe, normalne osobe. Znači, nisi neko ko ima neko okruženje oko sebe. I onda tako krenu da pišu sve i svašta bez ikakvog povoda i prosto čovjek pita zašto. Pa zavist. Što je to tako? To je zavist. Ja nemam drugo objašnjenje. Nije kao da se ja sad nešto tu šepurim da ja sad kao ne znam šta radim, pa kao znaš zavidim. Znači, baš vodiš onako za jednu osobu koja je mogla da ode u nekom pravcu zbog milion stvari, zaista se ponašaš maksimalno skromno koliko je to moguće i vodiš jedan normalan život, ne dajući povode ni za šta, ali to je jednostavno tako. E sad da se vratimo ovome što treba da bude tvoja budućnost i zbog čega ćeš gostovati u mnogim emisijama, pa možda i u nekoj moje danas, sutra, kada napravim ludački late night show. Šta se dešava s muzičkom karijerom? Si počela da nastupaš? Ne. Kad je trebalo da počnem da nastupam, krenula je korona i to sam shvatila kao znak od Boga da sad nije vreme. Ali ne, sad tad stvarno nije bilo izvodljivo, bio je lockdown, svašta nešto. Pa se desilo onda da mi je album ceo koji sam pripremala jako dugo, da je to izašlo u etar, bilo je po Twitteru svuda neka, nešto je bilo, pa sam ja tu jednu pesmu izbacila koja se sad vrtela po Twitteru i onda sam se plašila šta ako sad izađu i ostale. To je bio jako veliki haos jer je to nešto što je meni izuzetno značajno u životu, to je moja karijera, to je moj nečim čime se bavim. Album Prvenac sam želela da mi bude ekskluziva, što je normalno, i da to bude nešto wow i ljudima koji vole da slušaju moje pesme i koje me prate. I to se desilo da mi je neko to pokvario. I šta si uradila? Sve pesme vratila? Sve sam pesme te vratila. Tad sam izbacila tri pesme koje sam, jednu sam, znam da je izašla po Twitteru, pa sam brže bolje kao izbacila Lyric Video čisto da... A planirala sam jako dobar spot za tu pesmu i to, ali tako je to bilo suđeno, tako da sam samo na kraju izbacila te Lyric Video, izbacila još dve pesme posle tog albuma, ali bilo je dosta pesama i sve ostale sam vratila, jer nisam htjela uopšte više da rizikujem. I onda sam krenula u potragu za novim pesmama, ali to je jako teško, jer meni svakodnevno stižu pesme, ali retko koja me baš pogodi da je to nešto što bih ja... s čime bi se ja predstavila, šta bi ja pevala i to. I onda, jako mi je teško da nađem. Mogu da kažem za to da sam dosta izbirljiva. Ne mogu sad bilo šta. Da mi neko kaže, ovo ti je top, pevaj ovo, a da ja to ne osjećam i da mene to ne pokreće, ja ne mogu. Da mi kaže sad, ne znam, najveći stručnjak,
ne mogu, nekako protiv mene bi išla i znam kad god nisam slušala sebe u životu, uvek sam pogrešila, tako i u ovom slučaju, tako da jako mi je važno da to sve bude, da to prođe kroz taj moj neki rengen, da za te pesme, da to sve bude kako treba. Inače, bolje mi da ne snimam ništa nego da snimam nešto što se meni ne sviđa. A koliko si pesama do sad snimila? Ovih novih, mislim. Sad sam izbacila ove godine dve pesme nove. Pa ili pripremaš neke nove? Sada pripremam. Snimila sam već par pesama. Pa to te pitam. Snimila već par pesama i sad razmišljam šta je u ovom trenutku najbolje da se izbaci. Kao malo nadgledam, osluškujem publiku šta bi voljela. I gledam sad šta mi je najbolje. Ima tu dobrih pesama, ali sad eto treba samo izabrati najbolju. Voljela bih da to bude pre nove godine. Dobro, znaš da je bavljanje muzikom znači i nastupi? Znam. Kad to kreće? Jer dok to ne kreneš, ti nisi počela se baviš pevanjem? Pa trebalo bi u januaru. Jel? Definitivno, da. Gde? Pa i dalje... Mislim da to ne smem da otkrivam, da mi je majka rekla da ne smem. Dobro, nećemo još. Ali zna se gde će biti. Je li ovde ili... Ne, preko. Inostranstvo? Da. Opa! Znači mala odmah pa inostranstvo. A reci mi iskreno sad, je li imaš tremu? Imam. Imam tremu baš zbog toga što nemam iskustva i što su me svi naplašili kao da je ne znam šta. Koji svi? Pa... Neki ljudi koji se isto bave poslom kao ja, pa tako sedemo pričamo, pa mi isto tako kao ti pitaju, pa kao kad ćeš kreneš da nastupaš? Dobro, imaš majku pored sebe, šta ti ona kaže? Dobro, ona naravno, ali to je nekako pola majka, pola, ja nju više gledam kao majku, ali dobro, ona je ipak najveća kod nas. Ali ona je druga priča, pošto ona nikad nije ni imala tremu, tako da ona ne može da mi uopšte to, ne može da mi objasni niti da me nešto posavetuje. Ali drugačije su i okolnosti, ona je nekako... Ona je krenula, drugo je vreme bilo, sve je bilo drugačije. Sad da li je lakše ili teže, ne znam, neću ni da ulazim u to, ali svakako je bilo drugačije i ona je prosto drugačiji tip od mene na kraju krajeva. Drugačije smo. Ali svi su me, kažem ti, naplašili kao, jao, kao, pa kako ćeš, pa u ovoj zemlji repertoar je ovakav, u drugoj zemlji onakav, moraš da znaš da to proceniš. I ona je rekao, čekajte ljudi, bre, nisam ni počela, već ste me naplašili, neću smeti da nogom kročim na binu. I tako, ali mislim da će... Jesi vrtila u glavi nastup? Ti znaš da sam imala noće, baš zbog toga što su mi svi tako to naplašili, imala sam noć na more, kako dolazim kao na nastup i ne znam, zaboravim tekst pesme i ono svi kao čekaju i gledaju me i ako... Ja ne znam reč, nijednu reč pesme koju treba da otpevam, nemam repertoar, nešto sam obučena ko kreten. Znači, imala sam tačno to jer su mi to ubacili u podsvesti i onda je sad kao razmišljam ja sad kako ću ja. U suštini, ja znam da to nije ništa strašno, to svako je prošao kroz to ko se bavi tim poslom i to je sastavni deo tvog posla. Tako da, samo mi je važno da taj prvi nastup, da probijem led, da to bude kako treba, a bit će jer ću se... svakako potruditi, pripremati za to, da to bude nešto što će publici da se dopadne i da će publika želiti da se svaki put vrati i da dođe ponovo. Tako da, to sam sigurna jer znam, poznajem sebe koliki sam profesionalac u tom smislu i da će to biti kako treba. Ali kažem ti da imam tremu, imam za taj prvi. Imam, baš zbog toga što me svi naplašili. Eto, vidjet ćemo, živi bili pa vidjeli u januaru. Vidjet ćemo. Jel si otprilike sebi ono već napravila kako ćeš da, šta je... Otprilike. Otprilike, da. Otprilike, da. Da. A reci mi, pre nego što volio bi da čujem i neku tvoju pesmu, čisto da vidimo kakav će ta, da naslutimo. Evo, računat ćemo ovo kao nastup. Ajde. U kafani. Zanima me još ova stvar. Jel ideš na Veljkove mečeve? Kako, kad? Zavisi da li sam tu ili nisam. Dobro. Ali njemu jako znači da mu je bar neko tu. I kad gledaš, je li to gledaš kao je pa bok sto ili gledaš kao... Naprimjer, mama kaže, ona kad je tamo, kad je fizički prisutna, njoj je mnogo lakše, a kad gleda na TV-u ili nešto, ona umire od straha. A ti? A kod mene je obrnuto. Obrnuto. Ja kad sam tamo prisutna, tenzija neka me uhvati i ono je strašno. Znači, anksioznost na 200. A kada gledam ga na TV-u, nekako nemam pojma, valjda zato što mi je daleko, pa mi nije toliko. Ovako kad mi je ispred nosa, teže mi je. Osjetiš i frku i strah i sve? Pa frka mi je, da.
frka mi je onako, mislim, to nije naivan sport uopšte, neko te nezgodno udari, može da ostavi ozbiljne posledice. Ja to znam i onda mi je frka, jako on mnogo trenira i ulaže svoje vreme i sve u to. To mu je, pored porodice, naravno prioritet i ja znam koliko je on dobar u tome i koliko je talentovan i da je snažan i da mu to sve super ide, ali opet je tu neka doza straha, što je normalno. I uvek on mene zove na te svoje mečeve, nekad mogu da stignem, nekad ne mogu, ali svakako više volim da gledam na TV. A video je, znači tebi, ajde, cec, dobro, ali šta ti Veljko kaže za pevanje? On je moja najveća ono podrška što se toga tiče, kad smo mali bili. Prvo je bio ljubomoran, što kao ja znam nešto da radim bolje od njega, to nije mogu da podnese, i onda on kao učio da peva, nije mu nešto išlo, iako ima neverovatan osjećaj za ritam, ali da peva, onako. Mm-hmm. I onda je prvo bio ljubomoran, pa je kao nešto uteo se takmiči da on uči da peva, pa je shvatio da mu ne ide i onda je kao pokrenuo sa sportom da se bavi i nema šta nije trenirao i na kraju se pronašao u boksu. Ali što se pevanja tiče, on najviše voli kad ja pevam i uvek kad smo tako na nekim proslavama, uvek mi daje mikrofon u ruke da pevam i to voli da me sluša. I najviše voli kako pevam strano. I on te voli, dovodi među goste isto. Evo sad će moje sestra. Da. E, ali da ti razumem ga što voli kad pevaš strane. Mm-hmm. Ja nisam te slušao, možda sam i zaboravio nekad si pevala neku stranu na nekoj proslavi, ali sam zaboravio ovo sad što si otpevala. Zaista je to, vidi se da je to tvoj, ovo što si rekla, ovo je moje. To ono, osjećam, to osjećam, je moj da, senzibilitet da, skroz. A to se apsolutno vidi. Da. Anastasija, ajde sad da vidimo otprilike, da naslutimo kako će to biti ajde. U januaru u inostranstvu i da vidimo kako osjećaš ovu domaću pesmu. A? Ajde, može. Može. Kada jednom dodam gas, u rikverce ne vraćam. Retrovizor krije nas, ali ja tamo ne gledam. Našim iza srećan put, pozdravi mi puno nju. Kasno je za novi krug, šta ćeš pored mene tu? Izvini, da li se znamo ili samo mi se čini? Kažeš da si dugo u mojoj blizini. Nećeš više, ne brini, izvini. Ti si onaj koga odaju karmini, koje pokupiš za veče u brzini. Sve smo bliže istini. Goreće inostranstvo. 100%, pazi. Misliš? Pa, na izvini. Ovako kako izvedeš, gori, vidi. Prvo, znaš da nisam znao da je ovo tvoja pesma? Stvarno? Majke. A znaš pesmu? Znam pesmu, ti kažem. Znam pesmu i znam da se... Pa znam, čuo sam milion puta. Kunjem ti se, nisam znao da... Moja. Koliko imaš svojih tih hitića za sad? Mislim 7. Vidi. 7 svojih, vidi ovo. 7 svojih pesama. Miks sa malo cecinim. Ovo ono i to. Ne znam, lupam. Cirih, Kopenhagen, Hamburg, gore. Da ne pričamo ovde o... Daj Bože, iz tvojih usta u Božje uši. 100%. 100%. Samo se opusti. Samo evo kao kod mene ovde. Malo ono, krenući na početku, a onda samo i... Anastasija, ti kažem nešto. Uživao sam u ovom razgovoru. Bila si sjajna. Hvala. Bila si lepa, što već svi znamo. Divno si pevala. Jako si napredovala. Bila si pametna, elokventna. Tako da uživao sam u ovom razgovoru i stvarno ti želim da od januara krene jedna nova briljantna karijera i da se ceca polako preseli u publiku. Nećemo to još polako. A? Nije još dobro, ceca. Dobro.
Ne, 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 ne mislim ja da ona gasi, nego da se i preseli u publiku. Može jedno i drugo. Da, da, da. Da. Da se preseli u publiku. Ne znam kako je tebi bilo, ali ja sam... Meni je bilo fenomenalno. Kao što vidiš, opustila sam jesi? Kao nikad do sad. Stvarno? Da. Dobro. Mnogo ti hvala, znači mi to. To je do tebe znači svakako. Hvala ti. Hvala tebi. Anastasija Raznatović ispričala svoju priču. Mislim da iz iskustva ove emisije oni ljudi koji su već jako uspešni, a šta su prošli sve, mislim da i Anastasija je na istom putu, da imamo ovde stvarno novu veliku zvezdu. Sljedećeg ponedeljka nova životna lekcija. Laku noć. Kolega, hitno.